još se seća, davno je to bilo. Djed unuka uzeo na krilo i staračkim rukama ga mazi. Ne plač, sine, djedo tebe pazi. Al godine svoje učiniše, od djeda ga rano odvojiše. Detinstvo je u torbi poneo, vetar ga je daleko odneo. I kada se vraća iz daljine, miluje ga, govori mu, sine, mnogo sam te, mnogo uželio, dobro došao, dom mi ukrasio. Kako si mi? Kako se snalaziš? Lošeg društva treba da se paziš. Ima li neka lijepoga struka da pogleda djedovog unuka? Uskoro će moja duša Bogu, umoran sam,